Andrej Popović, učenik prvog razreda Kikinske gimnazije Dušan Vasiljev i polaznik Regionalnog centra za talente u Beogradu, nedavno je nagrađen priznanjem Srpske akademije nauka i umetnosti za postignut uspeh i ostvarene rezultate na polju nauke i obrazovanja. Osvojio je srebrnu medalju na svetskoj smotri istraživačkih radova mladih naučnika koju organizuje Indonežanska naučna asocijacija. Bio je đak generacije u osnovnoj školi Đura Jakšić, a o njegovoj svestranosti svedoče i osvojene medalje iz različitih oblasti, matematike, biologije, hemije, programiranja, ali i istorije engleskog. Ipak fizika, astronomija i matematika izdvojili su se kao posebni afiniteti ovog talentovanog mladića. Srpska akademija nauka, pošto praktikuje da svake godine nagradi sve one talente iz Srbije koji osvoje prvo, drugo ili treće mesto na nekom svetskom takmičenju, da ovom godišnjom nagradom nagrade, jel tako, našeg sugrađanina. I stvarno, Andreje, ja mogu samo da u ime grada, u svoje lično ime, da ti čestitam na ovoj laskavoj nagradi i da ti kažem, kao što i svakom talentu, kažem, vi ste ponos, ti si ponos naše Kikinde. Grad Kikinda uvek je gledao da vodi računa o talentima, da obezbedi maksimalne uslove da mogu da dostojno reprezentuju kako svoj grad, tako i svoju državu. Andrej je proletos osvojio specijalnu prvu nagradu iz fizike na republičkom takmičenju talenata. Prvi naučni rad napisao je u osnovnoj školi, posebno ga je zainteresovala fuzija, pa se i drugi njegov rad bavi tom tematikom. Velika je zasluga mentorke profesorke Milese Srećković, kaže Andrej i otkriva da se rukovodi Einsteinovom tvrdnjom. Kao genije je 1% talenat i 99% naporan rad. Jednostavno, bez napornog rada nema ni uspeha. Moramo non-stop rizikovati da bi mi nešto uspeli. Sad, da sam ostao uvek u sigurnoj zoni, kako ja kažem, ne bi ništa uspeo. Ostao bi tako bez uspeha, bez ičega. Ne bi imao nikakvu ambiciju, ništa. Zato moram da rizikujem, da radim i da se spremam za mnoga takmičenja. Od malena je bio zainteresovan za svemir, a kada je dobio prvu enciklopediju, njegovoj sreći nije bilo kraja. Ugledao sam enciklopediju o Saturnu. Ja nisam mogao da izdržim, ja sam ušao odmah u prodavnicu i rekao ocu, ja želim to. I hteo sam da kupim tu knjigu, čak sam i prodavačici objašnjavao o Saturnu, kako je to šesta planeta, kako ima toliko i toliko prstenova, kako imam te satelite i tako dalje. Ova godina mi je verovatno omiljena do sada. Počeo sam da se bavim fuzijom, koja je pre možda godinu i po dana potpuno nepoznata pojam bila za mene. Podrška porodice, nastavnika i mentora je značajna. Andrejev talenat za fiziku primećen je još dok je bio predškolac u grupi vaspitačice Ljiljane Panić. Saznajemo od Andrejeve majke, nastavnice fizike i matematike u osnovnoj školi Sveti Sava. Rađen je jedan pilot projekat kada je profesor sa univerziteta došao iz Novog Sada jedan i radio je sa njima određene zadatke i došao do zaključka da Andrej je izuzetno talentovan, posebno za logiku i za skupove. Nakon toga je ona nas sačekala kad smo došli po dete i rekla da je profesor preporučio da se počne neki malo ozbiljniji rad sa detetom, da nađe možda neko ko je stručan u tim nekim oblastima i da je on svega možda tri takva učenika imao sa kojima je sarađivao, mislim to, ajde kažemo, predškolski uzrast, nisu još ni učenici. Pored nauke, Andrejeva velika ljubav je i sport, bavi se aikidom. Uz najlepše želje da i dalje niže uspehe, bude ponos roditelja, nastavnika, ali i grada, gradonačelnik mu je uručio simboličan poklon i poručio da će grad nastaviti da bude podrška svim mladim talentima.